meni je bilo najvažnije neko poverenje. Imao sam strašno veliko poverenje. I ono što je mene oduševilo da je to sve urađeno potpuno prirodnim putem bez jednog leka. Od kad primenjujem program doktorane Giffing, ja apsolutno nemam ni jedan problem. To nije dijeta? Naprotiv, jedan mnogo zdravije, naučio sam da cenim i poštujem sebe i da odredim, bez obzira na posao i na stres, jer izuzetno obimno jedem i ne ograničavam se, ali ono što je... Ne dobijem u težini. Ali ono što je naj... za mene jedna od najboljih poruka. Jednostavno, kroz ovaj program, ja sam upoznao sebe hemijski. Prosto sam shvatio šta mi smeta i šta mi izaziva te gobe. Znate šta se desilo zapravo? Očistili ste vaš organizam od svih onih namirnica koje niste dobro tolerisali, koji su vam pravili neke toksine. Verovatno ste i smanjenjem upotrebe šećera strahovito puno uticali na moždanu aktivnost, zato što je dokazana direktna povezanost. Što manje šećera belog, naročito u ishrani, to bolja memorija. To je odlično. Mnogo se lakše spava. Svežiji ste. Jednostavno se prilagodite, i to je sve bez jednog leka. Sve prirodnim putem. To su svakodnevne namirnice koje ljudi... Koje nalazite u svim prodavnicama, na pijacama i tako dalje. Apsolutno. Nema hemije nikakve, nema nikakve prisile. Ne vodite računa o nekim lekovima, da li sam ga zaboravio. Nema nasilja prema organizmu. Jednostavno, najnormalnije, samo... I nov duh. Nova energija i nov duh. Nov duh.